Mada se ljutiš nešto na mene, moram da stavim tačku, jer baš je zajebana mi je situacija napolje. Slušao sam. Ne bi mođe da se vratim. Ti kao da mene vidiš i nešto ti se probudi i onda rešiš da se posvećaš. Pa znaš, zato što me strah, strah me nekih stvari, jer me, znaš, strah me nekih stvari, baš. Koji stvari, reci. Pa da se nešto, ne daj Bože, nešto zavozam i to vidiš ti iz manekenskih građina i sve. Dobro izgledaš i atraktivna si i šta ću ja, razumiješ? Pa šta to strah, da se nešto ne desi? Pa ja jebote, bježi djavole, bježi. Nemoj se zabaviti, bježi. Nebo je bila stajno tačka. Neću da stavim tačka. Šta bre neće, služi da stavim tačka. Neću ako mi se ne stavlja tačka. Stavi je života ti mora. Neću. Oh. Ajde kući ću. Neću, ne stavim ga nikako. O šta ćeš radiš sad? O, vidjet ću. Kako misliš, vidjet ćeš šta ćeš radit? Neko, vidjet ću, neću da se sklanim od tebe. Kako nećeš da se sklanim od tebe? Pa života ti mogla se sklanim? Ne, neću. Majke ti. Majke. Ne mogu, ja sam u tebi videla sve. Šta si vidjela u mene? Sve, sve. Daj, nemoj me zemlji. Ti si nešto najbolje što meni daš. Daj, Bona, nemoj me zemlji. Ne zajebao te. Ne zajebao te. Ja ceo dan ovako letim. Sada treba stavim tačku, neću. Može daleko, Milo. Dobro, ko ti je daleko bilo? Ja znam da tebi nije sve jedno. Kako misliš da nije mi sve jedno? Kod sam ja u pitanju. Što je? Hladno ti uđi život. Nije. Što smeš? Znam, nego... Moj sreći. Što? A što, nemoj?